Sad sam uključio snimanje tek. Prati stranu. Dobro, sad si šalnika. Dajte se. Sad stigne na mene. Šta bi bilo? Zapetljala si loptu. Uči. Ako, nema ja. Welcome. Enter to the jungle. Welcome to the jungle. Pogrebali smo drvo. Da veliš tamo gdje idemo? Wow. Uživancija, a? Daj si naočar za sunce. Ne, uz ove treba one za skijanje. Evo ga, Yeti. A, Yeti. Smešni se? Gaci. Ovo je konto da treba se sklone s putem, vjerovatno. Dobar dan. Snimamo za geometarski premer. Google Earth. A ne znam da ste lazi ovaj put. Ja mislim da se spajali sa onim tamo. S kojim? To s onim donjim. U Česme? Gome? Ne, što neko Česme nepahodno. Od nekne nepahodno. Koje Česme? Od nas. Dobar nepahodno mrzi. Bolje od ovog? Nije, išli se me do nekne, ima mnogo duboko, ne može se proći. Propadaju mi točkovi. O, peške može. A ovamo nema ništa, znaš? Nema. A zajebao sam se ja pre godinu i po. Ali ima da se krene. I ulazimo u njivu. Parcela 3865/B. Tamo ti je put. A on ima vinograd, to znam. Samo smo išli kaj je bilo grojice. Veliš isti put da se vratimo? Gdje su ovi pešedinci? Ja sam samo treba da ovaj put. Taj put se spaja s onim dole i pored ovog breža. Radojka i na niže. Taj put je neprohodan dole. A onda idemo gdje smo prošli. To što ima, ovako ide u stranu, a desna strana mnogo duboka. Parametri su dobri, idemo ovim putem. A, problem je stativ. Stativ. Zamakuš, evo se. Deca cveća, baka. Vidite, gospođe, skupite se malo da prođemo sa šupesom mašinu. Ovo je Caretova kuća. Tu Ca ne privodi. Vidiš tamo? A? Nije da tamo što. Evo, idem gled. Ovdje ću da bi dole, vidio sam ponovo onaj uspon. Ali mislim da onaj uspon nas ne može da remeti. Izađemo će da gorimo i deca. Ne da gorimo, pisam se koji će zbog kiše. Pa prođemo i ti do 2 puta. Ne, neće sad, ali vremenom. Vremenom oće, vremenom će... Sve će ovdje ide treba tu kada fime. Pa onda će ona žena da zakrpi. Što kaže Časlav jedan vozi mi dominan off-road sa onim Amarkom i grana zagrebe on i srce me zagreba, majku di.
Čim se zove Časlav, to ne može da bude normalan čovjek. Da. To je tačno. Se zamislamo roditelji koji mu dali tako ime. Branje, bre. Šta ti je, bre? Šta ti je, bre? Kako smo mi šumu dali? Zaganja se stravično. I ovo jeste. Vidiš, i tebi da si igram sa tim. Jedno 5 km bliže. Če ti pozajim snimak, bre, što se dupliraš? Ajde, ti pušći gas, ja držim volan. Fora da ja ne počnem snimam. Ej, sad si kad si teo da pritisneš... bre. Evo je. Namešća kameru. Pas. Stavljam. Pa, Đurđo. Sreća ti imamo air condition, pa ne srećemo rukane. Mena, uzela se Sad stavljam. pojemo obalu. Bravo, evo. Svi. Da, vraga smo se banjati. Možete srca. Ti kiš. Vidiš. Ovako. Jebote, kad nemaš šiber. Mogli bi nekde da izađemo. Sad treba da nemamo prostora. Nemamo ni šiber, nemamo ni otvarač za konzervu, da ti vidi. Snimamo. Nego šta? Hoće da gledamo kući kod crteni. Ovdje je zid, da? I ja bih volila da snimam. Bila buba pa je brisala. Ja nemam često da snimam. Ovi bočni retrovizori. Nazad. Na bome. Znači, te voze, ali čekaj, to vi vozite prije. Miša, bolje Znaš šta? snimam od tebe. A ovo vozi, ja samo snimam. I stativ mi pričvršćen za Miša, osnovu. bolje snimam. Samo izmiš Mida niđe nekud. Mida. Jeboli me! Dajte stan, hvala putu. Nije snimam. Da me neki tero ne bi išli. Da, Ispred nas. ja malo neizbrno. Ajmo da je to. Ti ovo sediš. Gradim roll bar za unutra. Mogu više da snimam zabole me ruka. Ovo se oduži. Nije bilo ovoliko dugačko kad smo išli uspred. Mogu ti kažem. Više smo brži. A jesu uzbrdo brži. Dakle, daj mi da snimam. Dosta više nemamo te. Daj mi da slikamo. A, Ne da, put pravo. siđemo dolu civilizaciju, ono fotka privledali svi. Veliko krpe. A kuće nije bilo tu. Prašla od ozgo do ove. Prodajem kuću. Malo Nije mnogo prešla. prešla. Petaj, Samo preko puta. to je prava avantura za muškarci i djevojčice. Ne, da postane igrače iz ove čipijade. Još smo bili na juhu, male. Nadvilo drveće, nadvilo put. I voda ne može se izgleda sušiti, znači nema su put, samo tu kaljuga. I prolazimo, tu je meni se kači auto, ja stavim da se kačim auto. Rekao ja kažem, sad kada neće neka divlja Mora svinja, nacionalnu klasu, ono pred krajem, Da. u blato i kači transport. sad kada neće neka divlja svinja vane, a ja sam pored sekirče naravno. Da je ženi svesti. Nema fora da mu prikovica ovaj kamen i da mu odmanjuje. Ono ga vozi, ja odvozim. Neće on taj kamen da pospe s ove strane tu da popatošće. Put! Pa neće put, nego ovo kod njega da mu bude čvršće, jer ovo će kudi kamo da nekad i da Da probije. ima breg, ne možemo da... Ima. Kod Sve će Dafine dođe hoće. kod Dafine, ali i Dafina će ti izgradi zid. Kod Dafine hoće. Kod Šobota ne može.
Može u stvari kod njega. Ne vaš. Može sad mi se Žobo ti je ogradio sve oko njega. Ali ovdje ću da šik ja sam na tom. Mada neće ni tu jeben ga, pogledaj gdje je zid. Dobri, tu je samo rastinje, nije zemlja. Ali ovdje, vas sam slava što se ogradio gore. U Slavi je tu prirodno visoko. I oko njega ako uđe 5 metra i opet odi kod Afine. Da. Neće da mu ode dole na kuću. Piramidu. Evo ovdje, sad ide to. Ali mnogo treba, brate, da prođe ovdje vode dole. A znaš šta? Ali što prođe, tu je. Viš, sve ja teo. Da se ovdje nasipa, ako treba ovima kada kapija se podigne, da se ovdje nasipa sve do tamo dole ograde. Što je tu 2-3 kamiona, čao zdravo. Kad je to moglo sidi dole? Kad je putem rastol Brenoga, kad smo radoma Kumrovca, ti ćeš da vidiš ko zoranje. Sad se umoči. Preživjeli smo, šta? Kači ozgo. To znaš da je tangon, tangon. Tata, imaš se kirše. I kraj. Dalje možete peške. Ok, right?